I dobar dan ljudi, Lazar TV ovde, kao što možete vidjeti, danas igramo PES 13, znači danas ćemo igrati Ligu šampiona. Igramo nju, ja ću danas biti, samo da vidimo koji klub da uzmem. Pa ajde da uzmemo eto Juventus. Ljudi, uzet ćemo Juventus, pali smo se u grupi sa Valencijom, Fenerbahčom i klub Briž. Nije teška grupa. Imamo 5 minuta professional. Dobro, protiv Valencije. Ajmo, danas ćemo odigrati jednu utakmicu, znači nećemo ništa preterano. Ja, bilo. Da smo islu. Znači, danas ćemo odigrati jednu utakmicu, kao što sam vam rekao, nećemo ništa preterano, baš nešto. Sad, za početak, možemo ljudi da krenemo u utakmicu, oni će biti u belim dresovima, ja ću biti u crnim. A ću sad da ih udarim. I... Da li ćemo krenuti u skoro? Evo, krećemo u utakmicu. Rami, Elver Banega, Marki, Marki Žumbel, ajde Lichtsteiner, ajmo Lichtsteiner. Ne, ajmo Islandej. Inače, sada igram na tastaturi, a obično igram na džojstiku, ali pošto nemam baterije za džojstik, onda ćemo danas igrati na tastaturi, eto. Ajmo, Vidal, odlično majstri. Jo, lepši pas. Ajmo, Đvinko. Dobro. Ajmo, Đvinko. Vidal. Ajmo, bravo, Kilini. Guri! Guri! Nije ovsi. Ja. Ajmo, Lichtsteiner. Jebi se. Jo, nije fa... Ne, Bonucci! Bravo, Storari. Dobro, imali su oni prvi šut u utakmici. Nije nešto pravo... Ne! Jo, jebaću ti, mater! Pazi šta sam ti rekao, Jonas, majme ti ga! I šta ljudi, gubimo 1-0. Nažalost. Ajmo, Kresić. Čevinko, nisam dugo izbacao klip, ljudi moji, pa... Što stvarno nemam vremena... Nemam, kao što sam rekao, nemam vremena da izbacujem klip. Tako da, evo ga danas klip. Klip sam stvarno posljednji snimao pre 2 nedelje, znači stvarno dugo nisam snimio klip. Ali to će se uskoro promijeniti, to će sad ćemo u skorije vrijeme snimamo klip. Znači klipa će uglavnom biti za vikend, eto. Neće nešto preterano mnogo da snimam, da eto i nemam vremena, kao što sam rekao, zbog škole i to, ali... Evo, znači, očekujte Ligu šampiona svake nedelje. Vučinić! Dobro. Prvi šut. Za nas, evo je 34. minut. Ajmo Lichtsteiner, Timo Gosta. Klipo će, uglavnom, ako baš ne, ako klip ne bude subotom, ići će petkom ili nedeljom. Zato jer, petkom i nedeljom, zato jer subotom imam utakmicu, a možda i nekad i subotom ide klip posle utakmice, kad se vratim, znači s utakmice, možda će tada bude klip, eto. Ajmo, Činko. Isla. Vidal. Ajmo. Jaaa. Ne. Ništa ljudi, polu vreme. Našle lepke sve da. Ajmo, Vučinić. Probaj jedno. Inače ljudi, snimit ću jedan dana klip kakve sam golove dao, sve lepe u PES 13. Sačuvane golove. Dao sam jedan spala terena sa Runijem.
u Ligi šampiona isto sam igrao. Dao sam jedan gol s pola terena sa Runijem, ali eto, tu nije bio golman niti Zlato niti šta, znači sa centra bukvalno krenuli drugo poluvreme, ja mislim, ja sam odmah dao gol u Đevinko. Povrat nazad, Vučinić, a Vučinić, jače to. Mora. Ajmo pravimo kazice da gdje je Markiz? Dobre, dobre. Ja sam više u Markizu da ne znam da uradimo, ali... Boga mi, znam i Markizu da radimo kazice. Ajmo, jel? Da, to se nam kažem, pitali su me mnogi zašto ne snimam u većoj rezoluciji kad mi se izbacuje klip. Pa, ne znam, tako mi je bilo podešeno od početka. Bilo mi je dobro za FIFA 14, pošto meni FIFA 14 je u rezoluciji 800x600. Evo ga, 1-1, Mirko Vučinić. Bravo Vučina majstore. Znači, rekao sam vam, od početka to mi se ništa nije mijenjalo. 1280x720 mi je rezolucija za klipove. To ću da premestim na veću rezoluciju. Video sam malo pre se nešto probao i... Uspio sam da namestim, nije to nešto teško, ali ja nisam eto znao do juče, eto nisam znao, pa sam eto probao i umeo sam da namestim, znači evo ovaj klip ide u većoj rezoluciji. To sam htio da vam kažem. Greška. Ajmo Krale, Krasić, Barzalji ili Pjati. Barzalji ili Pjeti? Barzalji, normalno. Ne! Tećeš kroz sredinu. Bravo, Nuđi. Bravo, Slav. Stiš Krale. Ete, šta? Ne, ja. Idemo, Đevinko. Đevinko. Što pozadi? Ajmo. 82. minut, ajmo, ajmo, ajmo. Dobro, naša. Imo iz... Gol, Vučić. Ju... Ne. Ajmo, da... ajmo, poslednji napad da bude naša. Pa ne, bre. Kako za sere ovako. Bravo. Ajmo, Lichtsteiner. Vučić. Probi. Odlično. Ne, Đevinko, jaaa. Ajmo, Markiđo. Prečka! Jao, na trenutak sam mislio da je bio gol pa da skipam. Jao, ide. Zadrma prečku, čoveče, u poslednjem napadu. Jebem ti mater. Jao, znači ljudi, to je bilo to od ove epizode. Ako vam se svidjela, tu je naravno like. Naravno subscribe, ako vam se nije svidjelo tu je i dislike, vidimo se u sljedećem klipu, a da, evo, drugi smo, Fenerbahče prvi, vidimo se u sljedećem klipu i do sljedećeg klipa, doviđenja!